Dobar dan, dobro jutro, dobro večer, pozdrav svima, sve zavisi kad gledate ovaj video, ja vam želim dobrodošli u moj novi video. Danas ćemo pričati o mom prvom poljupcu i o moji devojci. Verovatno ste svi ušli u ovaj video zato što ste videli kao naslov moja devojka prvi poljubac. Tako da, moja devojka plus prvi poljubac, tako da ja se nadam i mislim da se i vi nadate da ću da vam kažem da li imam devojku ili ne, ali to će ostati neotkriveno u ovom videu, tako da vi slobodno pokušajte da pogledite u komentaru da li imam devojku ili nemam, komentarišite, svaki komentar ću čitati i neki ću čak lajkovati srcem, tako da može da vam naznači da li imam ili nemam. Jednostavno, lajkujte ovaj video i komentarišite. Ne znam sad da li ovo gledate, ali ja bih trebao 12. marta da idem u bolnicu na kontrolu, tako da ja ne znam da li sad kad vi ovo gledate sam ja već u bolnici, ležem ili ću biti ne znam ko zna gde. Tako da, ja vam želim da uživate u ovom videu i samo da ne bude komentari, jo šta je ovo ono, baš mi te žao ono, ne treba takvi komentari, mi smo najjači. Tako da, vi mi obavezno uživajte u ovom videu. Svi ste ušli u ovom videu da biste vidjeli moj prvi poljubac. Moj prvi poljubac se desio 2016. godine. Desio se na blizu fudbalskog terena. Taj poljubac se desio blizu fudbalskog terena. To mi je bila prva devojka. Jako je bilo neprijatno. Iskreno kažem, jako je bilo neprijatno ljubiti se s tom devojkom. Mislim, ne ljubiti se s tom devojkom, nego kako smo se mi tad prvi kao put ljubili, to brzo na prvi utisak, ovo nikad nisam, ja ne znam šta je to. Ali bilo je jako čudno i bilo je jako neprijatno. Nije bilo baš prijatno, ali poslije kad sam ja učio, bre, doktorirao, šalim se. Ali doktorirao sam realno to, zato što devojka žele, ovo da mi se javim, ovdje sam, šalim se. Realno je bilo malo čudno ovo ono, i znate koja je bila priča, pošto ne sam znao da li ta devojka želi da bude sa mnom ili ne želi, ni šta želi. Ja joj kažem ovako na terenu, ti razmisli, da li želiš da mi odgovoriš, da li želiš da budeš sa mnom ili ne želiš, ili ja da krenem prvi potez. I ono ovako stoje na 3 minuta i ono kreće se i ooooo, to se tako desilo, a naš drug ovako gleda i smije se i ne može da bere mi. To je bilo onako malo čudno, iskreno ja sam bio pod utiskom, bilo bi onako čudno prvi put, onako bilo, a još se ljubila devojka na veš mašinu, što je najgore. Tako da, onako prvi utisak još na veš mašinu, znači baš je bilo shit onako. A ja tad nisam imao nijednu devojku pre. Ali dve zanimljiva također stvari je što je prva devojka i prvi poljubac bio blizu futbolskog terena, to jest ovako smo gledali futbolski teren, malo, tamo jedno 50-100 metara. Mi smo bili ovako na travici, nekako nemam ja pojma. A drugi poljubac sa tom drugom devojkom, sad ja ne znam da li sam i da li s njom i pokušajte da pogodite, ali je bio na futbolskog terena, tačno na centru futbolskog terena. I kada je ta druga devojka, mislim ono, ja sam imao dve devojke, prvu i drugu, sada ne znam, ono, ako mislite da sam i dalje s njom, pišite u komentarima i lajkujte ovaj video, bacite like. Tako da, i ta druga devojka, mi smo onako malo pričali ovo, ona mi je pričala kako se zove, ne možemo ovo, ono, ja rekao bro šta ne možemo, kao pa ne znam da li ću ovo da se zaljubim, ja rekao brate, što gubimo vreme ovo, ono, i mi tako prošetali, ja išu kući da izmenim šećer ovo, ono, i mi je otišli malo u pola 12 uveče, prošetali se kod terena, ovo ono, ovo ono, ovo ono, ovo ono. Ja onako stavim, onako šmekeski, onako uhvatiš je, čekaj. Onako uhvatiš je tu za struk, uhvatiš je za struk, privučeš je ovako, držiš je ovako kao, i ne može ti odoli, ne može da ti odoli, devojka, ne može, ono, ne može da ti odoli. Prvi poljubac sam završio, rekao sam, bilo mi je jako neprijatno, čudno, ovo ono. To se završi, sad malo pričam o drugoj devojci, tako da devojka ne može ti odoli ovo ono. Još zanimljiva stvar je što mi je ta devojka pri oblasku rekla kao ovo je drugarski, ali nije mogla da odoli najjača brana u gradu, ubedljivo. Ta druga devojka je realno najjača bila i ne znam da li i dalje. I za tu prvu devojku i za to prvi poljubac nekako finalni odgovor je da je bilo onako užasno, jer je prvi poljubac, očekuješ od ko zna ja šta, jer se nikad nisi pre toga ljubio. I onda kad se poljubiš prvi put, poljubi se devojka stavlja na veš mašinu, što je
Užasno! Eto, najviše brzim. Poljubila se sa mnom na vešma žiro, a ja nisam znao se ljubim i onda mi to bilo onako vrtiško debilo. Ono, pošto sam gledao gasno za jedne kako je objasnio, ja sam onda shvatio da je to veš mašina. Razumete? I ja rekao drugu, brate, to je užasno bilo, ono, ljubi se na veš mašinu, ono, ono. I onda je taj moj drugi, naravno, ta njoj preno, onda je ona prestala, onda je sve bilo cool. Tako da je bilo onako krajnje užasno, ali... Šta da radite, na kraju se realno bilo je cool, ovo ono, razumijete, sve to sa sudbina nekad se dešava. Tako da obavezno lajkite ovaj video, idemo do 1500 lajkova, ako uspijemo, ako ne, ništa. Ja ne znam kada će zaći sljedeći klip, sve zavisi da li sam u bolnici sada ili ne kad vi gledate ovaj video. Ja se nadam da nisam, ako Bog da. Lajkite video, komentarišite i sabujte se na moj kanal. I obavezno pišite neke priče dalje ako želite da vam ispričam. To je bilo to, ljudi moji, za ovaj video, a mi se vidimo u sljedećem videu. Tada veliki pozdrav mene i ćao!